znači, sada radimo iz knjige 25. stranu, koja se zove, zapravo ne zove se strana, ali se tek zove Lo ima, lo aba. To vidite u naslovu. Ovaj tekst imate na audio snimku i može da se sluša, što naravno uvijek preporučujemo, što više slušanja. Znači, učenje jezika se stoji od čitanja, učenja reči na pamet, pisanja, slušanja i najvažnije pričanja. Ali i slušanje je jedan jako bitan element. Evo, na primjer, interesantna stvar. Znači, ovo je sve to što pričam vezano je za nas, i za vas, i za ljude koji će ovo gledati. Dakle, ja u životu nemam 45 minuta engleskog jezika. Znači, nemam čas engleskog jezika. Ja sada, kad mi dolaze stranci, pričam s njima, s greškom, naravno, pričam s njima opušteno, najnormalnije na engleskom jeziku, onako, znači, a kako je to došlo u jednom slušanju? Slušaš, pa onda pitaš što znači ovaj, što znači ono greše, pa onda kad gledaš film neki, pa imaš titul, pa onda shvatiš, pa razumiješ, vremenom, godinama, a dobro, vratno imam i tu sklonost ka jezicima, i onda sam ja to tako. Ali kad neko uči jezik na ovih pet načina koje sam malo pre nabrojao, znači slušanje je vrlo bitan element. Dobro je slušati ove lekcije jer ih imam. Ali isto tako sad na internetu možete slušati neki radio, to smo pričali. Ajmo se da pređemo novi tekst. Znači, ja ću ga pročitati. Vi nećete čitati, da malo ubrzamo proces. Ja pročitam rečenicu, vi je prevedete. Ok? Lanu lealdea kibucim harishonim. Lo haju aba ve ima miše lanu. Kod nas... deci prvih kibuca, množina, da. Nije bilo... nije bilo otca i majke, nije bilo naših očeva i majke. Naših očeva i majke. Sad, ova konstrukcija Mišelano, to je jedna nova za nas sada, tako? Mi smo rekli Šelano. Lo haja aba ve ima Šelano. Ali Mišelano, to je, da ne idemo sad u gramatiku toga, i morfologiju, i što ti ja znam, nego da zapamtimo kao izraz Mišelano od naših. Od naših. To je bukvalan prevod. Ladama hadash le kibucnik had socijalisti lo haya yachol lihyot aba burgani ragil vehevra shelo lahayim לא יכולה הייתה להיות רק אימא. יש ידנו? לאדם החדש, לקיבוצניק הסוציאליסטי, לא היה יכול להיות אבא בורגני, רגיל, והחברה שלו לחיים לא יכולה הייתה להיות רק אימא. U novoj zemlji. La Adama Hadash. Ne Adama, nego La Adama Hadash. Adam. Ja kažem Ehadash. Zašto kažem Ehadash? Ovo je član Ha. Ha, Hadash. Ali postoje tamo neka pravila koja ćemo mi učiti. Zašto je Ehadash? Znači, za novog čoveka. Za novog čoveka. Za novog čoveka. Za kibucnika. Kibucnika. Da kažemo, kibucnik je žitelj kibuca. Kibucnika socijalističko. Ili to. Nije bilo... nije bilo... Sad imamo ono od prošlog. Da, nije bilo... nije bilo... Dobro je, nije bilo... Nije bilo
šta biš... Moguće imati majku, oca, sorry, oca, Burganine, znači, ne. Burganina, Gil. Ragil, Ragil. Burgan. Ragil je običan to. Ragil, da. Daj mi reći nego šta je Burgan. To nije, to nije... Ne vrlo je to hebrejska. Ima burgan kao sklonište, privremeno stanište terenskog radnika. Privremeno stanište terenskog radnika. Možda je to to, burgan, burganira gilu. Loa je holi jod aba, burganira gilu. Od, možda od burgan, burgani kao pridev. Kao pridev, da. Ve, i prijatelji, i njegovi prijatelji... Ne, ne, haverašelo... Havera. Prijateljica. Prijateljica njegova. Haim... Le haim za život. Za život. Lo je hola hajta li nije bilo potrebno? Ne, ne, nije... Nije trebalo. Lo je hola hajta li jod. Nije mogla biti samo... Samo... Mama. Samo, samo. Da li je rečenica jasna? Da. Jasno, jasno. Le dama hadaška kibucnika socijalist. Lo je hola jod aba burganira gim. Znači... Nije mogao da bude običan otac. Običan otac. I njegova životna saputnica, ajme tako da kažem na srpskom, odnosno njegova prijateljica za život, nije mogla da bude samo mama. Da. Ulahen, lanu, hajladim, lo aju aba ve ima, aju lan rak hašemot šelahen, li haju šulamit u venjamin, le amnon u le mira haju Dodik Vehava. Petre? Lelahem lanu prema tome nama deci, a je deci nije lohaju aba ima nismo imali. Tatu i mamu, imali smo samo... Šmotveša Lahen... Njihova imena. Njihova imena. Meni... Li Haju. Ima... Imao sam. Da. Imao sam... Šulami. Šta želimo? Ime, žensko. I Benjamin. A Amno je imao... A Amno je imao Dodika i Hava. Da, Amno i Mira zapravo. Imao je Dodika i Hava. Da. Le Josef haju Pavel u Verta. Vla Itan, ule Ruben haju Panja ve Saša. Znači, Josifu... je bilo to da je imao ime ovaj Pavel i Berta, a da, znači, kao imena roditelja jeste. To su njegove imena roditelja. Ili Josifu su bili imena roditelja, to i to, a za za Etana i ovaj Ruvena su bili ta imena roditelja, Panja i Saša. Da. E sad, šta nam govori ovaj tekst? Glagoli imati i nemati u prošlom
učili? Nisam. Nisam. Imao sam i imala sam. Pa ja li? Imao sam, imao sam. Hajali. Hajali. E sad, onaj objekat ili biće koji smo mi imali, ako je muškog roda, onda se kaže hajali. Dakle, ja sam Željko, tako, ja kažem. Ovo je šulhan. Hajali šulhan. Imao sam 100. Zato što je 100 muškog roda. Ako sam ja Sara, onda bi rekla hajali šulhan. Isto. Jer je 100 muškog roda. Dakle, ovaj glagol biti u prošlom vremenu se koristi u trećem licu muškog roda jedine, ovako kako stoji, ali se odnosi na objekat ili biće koje smo mi imali ili nismo imali u prošlom vremenu. Znači, bilo je meni 100. Tako je. I bila bi meni nešto drugo. Muško, žensko, e, sada, ako je Iša, ženski rod, imao sam ženu. Hajtali Iša. Hajtali Iša. Hajtali. Dakle, i žena bi rekla, imala sam dobru ženu, recimo, pomoćnicu u kući. I žena bi isto rekla, hajtali Iša. Hajali Iš, hajtali Iša. Dakle, shvatite ovo, 4 značenja, 2 stvari. Dakle, glagol biti se odnosi na objekat ili rod glagola biti, prošlo vremenu, se odnosi na objekat koji smo mi imali. Na rod objekta koji smo imali. Znači, ako je ako smo imali nešto što je muškog roda, koristimo haja. Ako smo imali nešto što je ženskog roda, koristimo hajta. Na svu sreću, u množini, množina, ovaj glagol biti i za muški i za ženski rod u trećem licu je haju, isti je. I za ženski i za muški rod. Haju. Dakle, množina, bez obzira na rod, da li je muški ili ženski rod, hajuli, recimo, šulhanot. Hajuli šulhanot. Imao sam stolove. Hajuli šiurim. Imao sam časove ili imala sam časove. To je znači. Dakle, i muškarac i žena, jer ovo li koristi i muškarac i žena. Tak? Hajuli, hajuli. Imao sam stolove ili imala sam stolove. Hajuli šulhanot ili hajuli šulhanot. Znači, shvatate? Da, ne? Sigurno? Ok. To je sve što se tiče prvog lica. Kad imao sam ja, tak? Imao sam ili imala sam ili imali smo mi. Ne. Sve je u jednini. Imao sam u množini neke objekte ili bića, stvari i tako dalje. E sad, kako sad idemo, to je sad sve prvo lice. Sad, pretpostavljate, drugo lice, ti si imao, samo menjamo predlog. Imamo leha, ako se obraćamo muškarcu, odnosno lah, ako se obraćamo ženi. Pa kažemo, ti si imala 100,
haja lah šulhan. Ti si imao sto, haja leha šulhan. Ajmo sad u množini kad, je, kad imamo puno stolova. Haju, haju. Lah, lah, ako mi ćemo ženiti, lah šulhanot. Ili, ako se obraćamo muškarcu, Milan, haju leha šulhanot. Ili, haju leha šiorin. E sad, isto tako, haja lo, znači onda imamo lo i la. Tako. Haja lo šulhan. On je imao sto. Hajta lo iša. On je imao ženu. Haju lo, ne znam, kisaot. On je imao stolice. Hajulo kisaot. Petar, razumeš? Sistem. Dobro. I to je sad sve kad je u pitanju suri, znači, kad je u pitanju jednina. Je li ona imala la? La. Molim? La, ona imala. La, ne la. La, la. Znači, la. La. Haja la šulhan. Ona je imala sto. Hajula šulhanot. Ona je imala stolove. E sad, to je sve kada je u pitanju, kada su u pitanju predlozi u jednini. Kad su predlozi u množini, nema ništa novo. Sve isto. Mi smo imali stolove, a reći se, mi smo imali stolove. Sve je u množini. Mi smo imali stolove. Haju lanu šulhanot. Ja sam imao sto. Haja, ne izvinjam se, mi smo imali sto. Haja lanu šulhan. 20 rečenica za domaći, gde se u jednini i u množini koriste različiti oblici glagola imati i nemati u prošlom vremenu, koji postoje samo u srpskom, a u hebrejskom ne postoje, već se pravi konstrukcija rečenice, da se, koja se sastoji, da ponovimo, od glagola biti u prošlom vremenu, treće lice, muški ili ženski rod ovaj, jednine, odnosno muški i ženski rod množine, i predloga li leha lah lo la, lanu, lahem, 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 lahem. Kako se kaže nemati? Samo se ispred glagola biti, to što nemati, doda reč lo. Ništa više. Znači, nemati, samo se doda ispred glagola biti reč lo. Dakle, lo hajali šulham. Lo hajtali iša. Nisam imao sto. Nisam imao ženu. Loha juliši u rim. Nisam imao časove. Ajmo dalje ovaj tekst, 25. strana. Gam haorim, loha ju me ušarim, me are ajon haze, likro lahem bešemot, aval le mi haja az zeman lahašov. Također, roditelji nisu im... nisu imali... Čekaj, znaš kad je imati? Nis, kad ti kažeš nisu imali, znači koristim glagol imati, tako? Da, da, jesu, jesu. Znaš kad je? Kad bi ovako bilo... Lo, haju, le. I sad da li... Le. Da, da, jasno, da, da, da. Također, roditelji nisu bili... E, tako. Nisu bili... Zadovoljni. Zadovoljni, srećni. Zadovoljni. Meušar, znači, meušar. Nisu bili zadovoljni, srećni. Me ha reajon haze. Me
Ha, znači, nisu zadovoljni od ideje ove. Da, od ove ideje, znači tom idejom. Tom idejom. Zatim, onda... Služaj, meha reajon haze. Haze znači taj ovaj. Taj ovaj. Me je izgliot, ha je član, reajon je ideja. Meha reajon haze, tom idejom. To sve znači tom idejom. Likro lahem bashemot. Što znači to? Shemot. Shemot su imena. Shem je ime, shemot imena. Oni nisu čitali. E. To su sad, ono, prošli puta su omenjali predlozi. Oni nisu videli sve. Glagol, samo, glagol pa posle njega neki predlog ide. I to je nama do skoro bilo nebitno. Sad će da vam postane bitno. Likro, itekako, likro je videt. Stani. Likro. Likro le. Isti glagol, pazite. Isti, ista grupa. Čak ista grupa. Likro et. Likro le. Znači zvati. A likro et. Znači čitati. Molim lepo. Zvati ili čak nadenuti ime. Nadenuti ime, odnosno prozvati, odnosno ovaj pozvati, pozvati glasom. Znate na što mislim? Da, da. Hajde sad. Likrolahem. Oni su... Kako smo rekli da ovo... Šemot su imena. Da, oni su se zvali imenima. Likro lahem. Prozvali su njih imenima. Zvati ih po imenima. Po imenima. Po imenima. Imenima. Da, da. Znači... Još jedan. Gama orim loha jume u šarina merajona zeli krola emba šemot. Znači, takođe, ni roditelji nisu bili zadovoljni tom idejom da ih se zove po imenima. Aval lemi haja az zeman lahašo. Što znači? Ali bez... Lemi. Mi znači... Ko? A lemi... Dati. Oda, kome. Kome. Ali kome je bilo... ali kome je bilo... zemanje vreme. Ali ko je imao vremena... Da misli. Onda, onda ili tada. Da misli. Gde je reč onda ili tada ovde? Koja je reč? Az. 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 Kol hajom hem avdu basade. Ceo dan su radili u polju. Dobro. Leat leat hazru le ima ule aba. Polako, polako pomagali su mami i tati. Hazru. A vratili su. Azru, ne azru. Da, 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 hazru. Vratili, hazru. Vratili su se. Polako, polako vratili su se majci i ocu. Lokula. Ne svi. Lo mi jad. Ne odmah. Zithil im ha jelet hašeni. Zithil im ha jelet hašeni. Onda su počeli kao... Ne, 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 ne. To ne, ne az, nego zithil im ha jelet hašeni. Zithil. Idhil je počelo,
im sa drugim detetom. אני הילד הראשון במשפחה. Я прво дете у породици. Имшахти ликро ле има шели шулами у ле аба Бенямин. Имшахти. Јас му учили главу ле амших. Јас му. Ле амших. Наставит. Ле амших. Мамших, мамшиха, мамшихим, мамшихо. Имшахти. Имшахта, имшах, имших, имшиха, паса, имшахти. Наставил сам... Да их зовем моја мама, да имаш лиш... Само мало. Наставил сам ликро ле имаш ли. Наставил сам да зовем маму... Па, кој имен? Шуламит. То. Моју маму. Наставио се да зове моју маму и тату, Шуламит и тату Бенјамин. А ах, хакатан шели, кевар кала ле Шуламит има, ве ах, шлиши, кевар кара гам ле Бенјамин апа. Значи, брат, мали брат, мој мали брат, већ је звао već je zvao Šulamit mamu. Mamom. Treći brat je već takođe zvao Benjamin Benjamina ocem. Ocem, ili tata u stvari, pošto Aba ima, tata mama. Da, ocem. A-M. Da, ocem. אבל אני לא. אני אענה. יום אחד, ואני כבר איש בין אנשים, וכבר לא חבר קיבוץ, באה שולמית לבקר אותי. יום אחד. Ja sam već čovek. Među ljudima. Među ljudima. Bejn Anašin. I već... I već nemam... Nisam haver kibuc, član kibuc. Član kibuca. Шуламит је име, његове мајке. Баа Шуламит левакер оти. Идем. Дошла је. Ишао сам. Баа, дошла је Шуламит. Шуламит... Шта значи левакер? Посетити. Посетити кога? Оти? Оти мене. Мене. הרגשתי שהיא רוצה להגיד לי משהו וקשה לה. אוסיצ'או סם דאונה סטאונה נשקו. שהיא רוצה להגיד לי משהו. דא... אונה? אונה ז'לי ובק... להגיד. רצ'י. Da ona uvek želi nešto da mi kaže. Nema uvek. Gde je uvek? Širino cale hagidli mašu. Želi nešto da kaže. Kome? Meni. Dobro. Vekašela. I teško je. Tako. Hi amra kama milim velo hivanti. Ona je rekla nekoliko reči i nije razumela. Nisam razumeo, bilo. Ali ja nisam razumeo. Znate glagole havi? Da. Mevin, mevina, mevinim. Da. Ivanti, ivanta, ivant. Ivin, ivina. Šaalti šuv, ve az hi amra bašeket. Ani roca li jot ima. Ani lo roca joter li jot šulamit.
Sha'alti shuv. Što znači to sha'alti? Lish'ol. Sačuvao sam... Pitati. Sha'alti shuv. Pitao sam ponovo. Ve az hi amra bašeket. Što znači? Ve az... I onda... Uh-huh. Je ona... Amra. Amra. Rekla. Ona meni rekla... Bašeket. Utišen, tiho. Tiho. A nije rocali jot i. Ja sam želila... Nema prošlo. Je... A nije roca. Ja želim... Uh-huh. Ja želim... Lijot. Da budem majak. Mama. Mama. Ani lovro caju te ja lijot šulamit. Ja želim još... Uh-huh. Da budem šulamit. Ne želim više budem šulamit. Tako, ne želim više da budem šulamit. Lo aniti. Nije, nisam odgovorio. Nisam odgovorio. Lanot. One, ona. Učili to jesmo? Da, da, da. Aniti, anita, anit. Ana, anita. Niskati kama pa'amin, raciti li krola ima velo šulamit, ava lo dibati שתקתי, ואחר כך אמרתי, עכשיו שולמים, אני חושב שכבר מאוחר. כשידנו, נזכרתי כמה פעמים, רציתי לקרוא לה אמא ולא שולמית, אבל לא דיברתי, שתקתי, ואחר כך אמרתי, עכשיו שולמים, אני חושב שכבר מאוחר. Sjetio sam se nekoliko puta da želeo sam zvati nju majkom, a ne Šulamit, ali nisam govorio. Šatakti... Lištok, čutati. Čutao sam, da. Lištok, možda malo govoriš, čutao sam. Lago lištok. Što tak ti? Ništo. Što tek? Da. Što tek? Čuti? Da, čutao sam. E sad, samo... Jeste to negde srodno, slično i po značenju, pa možda i po etimologiji, ali nemojte da mešate sa šeket. Šeket. Tišina. Pa šeket. Evo imali ste ovde... A iste koren, a? Gde je, ovaj... Prethodno smo imali ničke. Da. Šeket. Predzadnje, ovaj. Znači... Šeket. Po! A ovo je lištok, ovo je šeket, to... Tišina. Jeste to negde srodno, jeste srodno po značenju, verovatno je po poreklu, ali ova reč šeket je, ajde kažem po poreklu, sama za sebe, takva je kako jeste, nemojte da je mešate u pisanju. Lištok je obično t, a ne to. Ona je šotek, da. Molim? Šotek. Šotek, šoteke, šotkim, šotkot. A ni šotek, tako da. Dakle, u prošlom vremenu šatakti. Šatakti. I posle toga rekao sam, sada, Šulamit, ja želim da već... Ne, ne, ne. Akšav, Šulamit, ani hošev... Ja mislim da već... da je već kasno. Tako. Akšav šulamit, ani hošev se kvar me uhar. A sada šulamit, ja mislim da je već kasno. Ma tem hošim ala rajon i krole aba vele ima peše moće lajem. Ma ta hošev. Peta. Zelo rajon... To. Lama? Ki... Zelo... normalno.
Kizelo... Huloš, Hošev, Hurako Medeber. Hurako Medeber? מה אתה חושב? למה זה לא רעיון טוב? כי זה לא... אני לא יודע. אתה לא יודע. אין לך עכשיו רעיון. אין לך עכשיו רעיון. אין לך עכשיו רעיון. אין לי עכשיו רעיון. Top, to dobro. Na 26. strani imamo jedno pismo koje se zove Mihtav Ahava, što znači ljubavno pismo i njega treba za domaći prevesti. Ok, dobro. Kasnije godine tu? Pa do pola sedam sigurno. Da se sve vremena predavim ste pred pauzu? Pravit ću pauzu. Dakle, Galilejskog jezera, između drveća velikih postoji kuća... Grobe. Grobe. Šašketa šel ahare hacoraj. Sad? Šašketa šel ahare hacoraj. Ovo je već blago, samo, ovo je blago knjižen jezik. Malo podignut nivo. Šašketa, tiho vreme. Tih je čas, tiho vreme. Šašketa. Sad već imamo ovde prenosno značenje, ali tako? Milane? Da. Šašketa. Šketa. Tih čas. Kako mi imamo, tako sad ovo je već književnost, znači imamo one izraze gluva noć, gluvo doba, tako. Ali to je kod nas ono već malo kao strašno, gluvo doba noći, ono, ne znam se šta će nam se desiti. Ali ovo šašketa, tiho posle podne. Tiho je posle podne. Šašketa šela hrecola je. Tiho je posle podne. Mirno je posle podne. Kama cajlin metajlin benakvalin umegiim lekabel ehad karov meod lamajin. Još jedno. Kama cajelim metalim ben ha kvalim umagiim
לקבר אחד קרוב מאוד למים. Koliko slika... Čekaj. Znaš što ovo znači? Nekoliko mladih. Tačno. Nekoliko mladih u šetnji između... Šetaju između grobova. Tako je. Ve magimim. U magijim. Lehagija. Lakener ehad. Što znači lehagija? Lehagija... Stići, doći. Slušajte, sad 7 dana ne radim, tako? Sve ćemo da ponovim. Inače, nema smisla. Čite moj IT i ovi koji znaju, ko ne zna. Pepar će da kleče na kukuricu. Kamaca ilim et ilim ben akvarim u magijim. La kever ehad, lehagija, znači stići, zvuči li mi te kako da ne zvuči? Lehagija, magija. Higati, higata, higija. Higija. Znači, u magijim la kever ehad, karov me odlamaj i stižu do jednog groba koji je blizu vode. Karov me koji je vrlo blizu vode. Da. Al hakever yesh shen Rahel. Na grobu ima ime Rahel. Da. I ono mogu zapadno neke kratke vaše rečenje. Sad ću ja sledeću. Lejad hakever yesh etz dekel ve emen gdola. Pored groba postoji drvo dekel, to je ovo palmino drvo, i kamen veliki. Velika. על האבן של הקבר יש חלק משיר. На камену од гроба има חלק. חלק. Део, парче, изучок. Део, мишир. Је... Шир. Шта је шир? Шир је песма, али... Мишир? Мишир је... Ima ovde nova reč. Ne, reč. To je od pesme. Deo iz pesme. Pomešao sam svojim, što je. I sad ide pesma Kineret. Šira. Šira je poeta. To I sad ide deo pesme. Koja se zove Kineret. Šam harej golan. הושט היד וגע בם. בדממה בוטחת מצרים עצור. בבדידות קורנת נן הרמון הסבא וצינה נושבת מפסגת הצחור. שם על חוף הים יש דקל שפל צמרת, סתור שיער הדקל כתינוק שובל, שגלש למטה ובמי כנרת, משכשך רגליו. Vidimo ovde nema nepoznatih reči, tako da možda. Pa nema, ćemo da preskačemo ove pesme, a? Samo. Šta je smisao ovog? Naravno, da ovo ovde je veoma visok jezik, tako? Ne, to se ne razume i tako dalje. To je po stupnju razvoja gramatički i u smislu sintakse, rečenice i u smislu stila daleko, daleko iznad starohebrejsko, odnosno biblijsko hebrejsko. Jer prosto, došlo je za ovih zadnjih 100 godina se jezik razvio. I prosto ima reči koje su nove. Tako da, verujte, lakše je mnogo razumeti stari zavet, nego, na primjer, vama, za vas,
nego ovo, ovaj, savremenu izrazku poeziju. Poeziju. Da. Zato nećemo ni da čitamo. Zato nećemo ni da čitamo, ali zašto smo je pročitali? Pročitali smo je da bismo čuli kako zvuči, da bismo shvatili da je hebrejski jezik bogat, da bismo vas malo bacili u nesvest, da malo pogledate ovaj, gde smo, šta smo, i da ovaj, probamo da osetimo duh jezika, odnosno da, što jeste bio cilj. Znači, uopšte nije cilj razumeti sad svaku od ovih reči, nemam pojma. Nego, ova je pesma, kao što vidite, pisana 1926. I, ovaj, još tada, pazite, 1926. je ona na takvom hebrejskom pisala. A sad, kako je? E sad. Ide dalje tekst. Lejad ha-keber ješ sefer. Pored groba ima knjigu. Mišel lukeah et ha-sefer, poteah vekore šir. Nešto... Neko... Neko... uzima... Uzima knjigu. Otvara. Otvara i čita pesmu. Tako. Sogeret ha-sefer ve sam al ha-even. Zatvara. Zatvara knjigu i... Stavlja. I stavlja je u... Na? Na kamen. Kamena. Even. Znači, lisgor. Lisgor zatvorite. A lasim. Stavlja. Smo učili? Da, da, da. Lasim. Ha-cailin omdin šketin. Od kama dakot velhi. Ajde, Petra. Mladići stoje u tišini i nekoliko minuta, još nekoliko minuta i odlazi. Em korim et ha-shem al ha-kever Rahel. Oni čitaju ime na grobu Rahel. En shem mishpaha, kulam mikirim ota בשם הזה. Nema imena porodice. Nema prezimena. Nema prezimena, pardon. Nema prezimena. Kulam, makirim. Znači, svi hakir, makir... Upoznati. Da, poznati. Da, da, da. Svi... poznavati. Svi poznaju nju po ovom imenu. Mm-hmm. Da. Mi, hi, Rahel. Ko je bilo? Mi, hi, Rahel. Ko je to Rahel? Ko je to Rahel? Da je mi hajta. Mi hajta Rahel, bilo bi to. Mi i Rahel. E sad, odavde počinje, znači, taj deo teksta o Rahel. I, pazite, kao što ste vidjeli, nije ni malo jednostavno, nije ni malo... Pa nije težo tekst. Ajde da prevedemo. Generalno nije težo tekst, ali je... Bitno, bitno, da li ste doneli prevod od juče? Ne, stilo bude. Znači, još jedno, sve što kažem, ja to kažem zbog toga da bi bilo u interesu napretka. Ja bih molio sad malo pauzu. Znači, vi... ćete kod kuće završiti, odnosno pročitati do kraja i prevesti na glas tekst. I tamo gde god niste sigurni, da ne bude ko ono malo pere Petar, ono, kako beše, ne mnogo, ono bilo mnogo mlad, neki mladi, mladić, cirin. Ono, nekoliko slika. Kama cirin. Znači, gde god niste sigurni, vi to podvucite pa pitajte. Ili se konsultujte međusobno. Ili ne znam, ili u rečniku, ili da. I onda, sledeći put kad se vidimo, da stvari koje su nesne, razjasne. Na 34. strani postoji tekst koji se zove Šilak. Poezija. Poezija tvoja. I to je onako malo dijalog. Dinamičan, pa ćemo da ga čitamo. Miroljub i Petar. Ja, daj malo ja i Miroljub. Ne.
Ajde, Petar, ti jednu rečenicu, ja jednu. Aj, maniš ma. Prevod. Ćao, šta radiš? Je, šta radiš, nego šta ima? To, makore, dobro, ko... makore, šta se zbiva, šta se dešava? Da. Pa ko to, aval, a mi... Nemeš... Mamaš. Mamaš rac. Sve je u redu, ali ja mamaš baš trčim. Lean, kuda? Baš trčim, u smislu žurim, da? A niko leh, Festival. Festival Širin. Idem na koncert. Ne. Na festival muzike. Na muzički festival. Ne. Festival pesama. Festival poezije. Mišar, ko peva? Lošarim, Korim. Niko ne peva. Ne peva se. Ne peva se, piše se. Čita se. Tagid, ze menjen laševet ve לשמוע אנשים קוראים את השירים שלכם. רצי, то је интересантно седети, то је интересантно седети и слушати људе како Корим читају песме. Pesme vaše. Njihove. Njihove, da, Šelahem. Nije kako nego he. Evo ti ovo, ono tvoje. Korim, ono vaše. Korim et. Znači, čitaju. Naučeno. Da. Ani pašut ohev širim. Ješli hamon Sifrej šira debajit. Znači, šta je ovo sifrej šira? Smihut. Ja mnogo volim pesme. Gde je mnogo? Pa šut znači jednostavno. Ja jednostavno volim pesme. Imam mnogo poetskih knjiga kod kuće. Ani bemet lo mevin ma ata moce ba šira. Ja zaista ne razumem šta ti nalaziš u pesmi. U poeziji. Ani mathil likro et habayit ha rishon shel shir ve ani lo mevin et ha kasher bein mila le mila. Ja počinjem čitati kod kuće. Prvo, et habayta rishon shel shir, prvu strofu, prvi odelja, prvu strofu. Bayta rishon shel shir. Šta, bayt rishon je prva strofa? Da. Prva strofa. Znači, prvu strofu od pesme. I ja ne razumem vezu između reči i reči. Ani lo mevin mahu roce lumar li. Ja ne razumem šta ti želiš reći meni. Šta on... Da, on. Šta on želi reći meni. Hu. Ze joter mi daj be avir tagid a ta gam kotev, to je više... Više nego dovoljno. Više nego dovoljno u vazduhu. Mm-hmm. U vazduhu. Reci, ti takođe pišeš. Šar, lumar, šeani, mešorer, ma, mathil. Mešorer je pesnik. Da, to slušam. Efšar
Lumar, Šarni... Šar moguće. Moguće. Moguće je da sam rekao... Ne. Šar Lumar, može se reći... Može se reći da sam ja pesnik... Početnik. Kol Hakavod, sa srećom. I svaka čas. Meain Baim Leha Ha Rajanot. Odakle tebi dolaze ideje? Eha ta moce et ha har haruz haruz ahruz haruzim ideje li se pratio? Haruzim. Eha tamo ce etha haruzim. Šta beš haruzim? Haruz je ikra izvor. Podataka. Odakle tebi, odde ti nalaziš izvore? Da. Inspiracija. Da, inspiracija, to da. Ein Lili Musag. Ein Lili Musag. Musag je pojam. Nemam pojma. Tagid gam sifrut. Sifrut grafa ata lo ohev. Tagid reci. Reci. Takođe sifrut. Sifrut, književnost. Takođe ne voliš lepo književnost. A tako, to... Sefer ze. Aha, Sefer ze maše u aher. Ova knjiga je nešto drugo. Sfarim, ani kore hamon. Knjige ja čitam mnogo. Ani mathil likro ve ani mijad mevin al mi medabrim. Ma roce lumar. Ma rocim lumar. Ma rocim lumar. Ja počinjem čitati i ja trenutno razumem ali mi ko govori šta želimo reći. Ješ rajon, ješ Hithila, Hathala, Veješ, Sof. Postoji ideja, postoji početak i postoji kraj. Ta Ganko, tebi si Purim, ti takođe pišeš priče. Ah, ani afilu lo sofer mathil. Ah, ja... Čak. Ja čak ne... Nisam... Lo sofer... Ja čak nisam ni... ja čak... Pisac, početnik. Sofer je ovaj pisac. To je to? Dakle, u rečniku se ne daju sve nepoznate reči. Tako? Okay. Ja mislim da ima, a? Nema. Mislim da o tome. Mogli bi ovo za domaće, 18 na 35 strane, ali? Da, za domaće, dobro, to se podrazumeva. Treba ubaciti imenicu, pridev ili glagola. Da. Znači to se podrazumeva. Vidite kako sad to ide. Znači, ovim je ova prva lekcija završena. Ima dosta reči koje se ubacuju, a koje se ne navode ovde u rečniku. A koje vi ne znate. Pa ne, ali to je tamo ponekad.
Tako da,